Meni je izuzetno bio težak za čuvanje Haris Brkić. Zato što je on, kad sam ja došao tu u prvi tim, bio izuzetno eksplozivan, imao te promene pravca, kontrolu lopte, cik-cak, pokrete. Ja sam se odbio od njega, znaš. Dovoljno da budem pored njega, ja nisam mogu da mu fizički u tom trenutku pariram. Znaš šta, jako je teško čuvati neke divlje igrače kad uđu u ritam. Teže nego sistemski igrače. Jer ja sistemski igrače znam kako napadaju, šta ja imam tu analitiku, znam da će da uradi crossover. A divlji igrač, recimo Rakočević, on može da bude uspavan i da bude katastrofa. Ali on kad digne recimo trojku sa 8 metara u polu kontri, pa drugu trojku, sa njegovom eksplozivnošću u to vreme, posle on postao jako ozbiljan igrač. Mislim, ono, kad se vratio iz Amerike, kad je počeo ono da bude triput strelac, ja ti govorim o nekim počecima, da se razumemo, znači ono, i bilo je strašnih igrača.